Narodna biblioteka Sveti Sava u četvrtak organizuje promociju prve zbirke priča Vire Mladena Cicovića. Mladene, ovo je vaša četvrta knjiga po redu. Kako je nastala i o čemu govori? Knjiga je nastala pre jedno 6-7 godina, zapravo sam počeo da zapisujem te kratke priče i to je nekako trajalo od tad pa do skora. Ali u protekle 2 godine sam zapravo rešio da te napisane kratke priče isprepličem međusobno i da zapravo napravim jednu knjigu koja će istovremeno biti i zbirka priča i roman, i to jedino zavisi od toga na koji način će zapravo čitalac da čita sadržaj. Vir je delo o stvaranju i nestajanju u vrtlogu života. Šta to konkretno znači kada vodite vaše čitaoce kroz različite priče? Ideja je bila zapravo da napravim kao jedan mozaik koji će pratiti istoriju te jedne porodice i zapravo to sam probao da prenesem tako što sam svaku priču posvetio jednom od tih članova i svaku sam priču smestio samo u jedan dan, tako da bukvalno želeo sam da čitaocu dam jednu skicu na osnovu koje će on zapravo kasnije u glavi zapravo da poveže sve ostalo i da sastavi jednu celinu. Priču će pratiti vaše muziciranje na gitari. Tako je, to će ujedno zapravo biti i najava narednog projekta, jer nekako i ljudi iz moje okoline me već dugo nagovaraju da snimimo taj album koji odlažemo već godinama, tako da ujedno ćemo najaviti taj predstojeći album i promovisati novu knjigu. Da li je planirana promocija još negde, van Aranđelovca? Planirana je, do sad je bila jedino u Beogradu, i u planu mi je tokom leta zapravo da se obiđe Šumadija i šire ako stignemo. Da li je nešto u planu i o kakvom novom projektu se radi? Da, što se tiče te pisane reči, zapravo imam ideju za još 2 knjige, ali suzdržavam se da krenem da radim na tome, jer jednostavno mislim da čovek ipak ne može na 5 strana istovremeno da se posveti kako treba i kao što smo ranije rekli, dakle, pošto je sad prvo na repertoaru taj album, mislim da ću pažnju fokusirati na to, pa nakon albuma vratit ćemo se pisanoj reči.